Danas smo ovde otvorili konferenciju upravo zbog twinning projekta koji zajedno Ministarstvo za rad, zapošljavanje i boračka i socijalna pitanja pokreće sa ambasadom Slovačke i ambasadom Češke. Prisutni su socijalni partneri i predstavnici sindikata, reprezentativnih i unije poslodavaca, ali i ostali predstavnici drugih ministarstava. Cilj i ideja ovog twinning projekta jeste jačanje bezbednosti i zdravlja na radu. Želja ministarstva jeste svakako da kroz normativu, ali i realno na terenu poboljša položaj radnika upravo poboljšanjem i povećanjem bezbednosti i zdravlja na radu. Bili smo svedoči činjenice da u nekom ranijem periodu je bilo povreda na radu, čak i neki koji su završili sa smrtnim ishodom i dužnost i obaveza je svih nas da radimo na tome da takvih slučajeva bude, odnosno da ih ne bude uopšte, da ih bude što manje. Analiza je pokazala da ukoliko bi se naši radnici pridržavali i poslodavci bezbednosti i zdravlja na radu, svi smrtni ishodi koji su bili u prošloj godini ne bi se završili takvim ishodom, već bi radnici prošli bi samo eventualno sa nekim povredama i upravo ideja ovog twinning projekta jeste da vidimo koje su smernice i u kojim pravcima mi moramo da idemo kako bi povećali bezbednost i zdravlje na radu. Strategija i strateška odluka vlade jeste da ovu godinu proglasi godinom bezbednosti i zdravlja na radu i mi ćemo u ovoj godini, očekuju nas dve ključne stvari. Jedna je donošenje novog zakona o bezbednosti i zdravlja na radu koji će pomeriti bezbednost i zdravlje na radu u smislu da njegova aktivnost i njegova implementacija će zavisiti od same koordinacije i aktivnosti koje će imati poslodavci i zaposleni. I drugi jeste novi zakon, potpuno novi, jedna novina, a to je zakon o slučaju osiguranja u slučaju povrede na radu koji će suštinski pomeriti kvalitativno i kvantitativno bezbednost i zdravlje na radu u Srbiji.